Zdravo drugari, dobrodošli na FSK PZ kanal, pozdravljam vas Vladimir, danas ćemo da igramo The Long Dark. Ovo je igra koju sam već neko vreme hteo da snimam, planirao da snimam, međutim vreme mi nije dozvoljavalo da se puno pozabavim sa ovom igrom, pogotovo što je ova igra, pa, ajde da kažem, uslovno rečeno dugačka i onako sporijeg tempa. Istraživačka, u pitanju je first person survival game, nije horror. Navikli smo svi kad čujemo first person survival, odnosno posebno survival, da je automatski horror. Ne, ovde je u pitanju, priča je vi protiv prirode. You against nature. Znači, nema zombija, nema nikakvih monstruma, do duše ima vukova i medveda, ali možda i najveći protivnik, najveći neprijatelj će vam biti zima, odnosno hladnoća, glad, žeđ, kako da preživite noć, kako da preživite nekad i dan, kako da preživite snežnu oluju i tako dalje i tako dalje. Dosta je hazarda u igri. Ja ću igrati. Story mod još nije enablovan, dolazi u avgustu, 1. avgust 2017, sad vidjet ćemo da li će to ispoštovati developer ili ne, bit će tu više nekih story modova. Priča je generalno desila se neka geomagnetik oluja koja praktično je ubila, ajde kažemo kao velika EMP bomba, koja je ubila svu elektroniku na zemlji. Nikog nema, vi ste se srušili vašim avionom negde na severu Kanade, to je, evo, ovakav landscape, otprilike kakav vidite sad na ovom uvodnom screenu. Dakle, poprilično onako unikatna igra, ja ne znam ni jednu igru koja se, evo, bavi survival tematikom na ovakav način. Dakle, story mod još ne radi, sandbox mod, ja sam malo igrao sinoć i preksinoć, čisto da se podsjetim. Igrao sam ovaj Voyager mod, odnosno težinu, a mi ćemo sada probamo ovaj Interloper. To je najveća težina. Vidite šta kaže ovde, you are not part of the Mother Nature's plan. Uopšte niste u planu, ovaj, kada se pita majka priroda. Kažu da je teško, ja nisam do sada igrao ovaj Interloper mod, tako da vidjet ćemo koliko ćemo preživjeti. Confirm, možete da birate muški ili ženski lik. I ajde, stavit ćemo Interloper, da znam čisto. Pa da vidimo, znači severna Kanada, divljina. A mysterious geomagnetic storm has brought your plane crashing down into the northern Canadian wilderness. How long can you survive? Sad ćemo da vidimo. Dakle, igra je sporog tempa. Ima do... usred noći, a? Ni manje, ni više. Aj. On nikako ne valja. Vidimo inventory, naravno, od... Ajoj, u patikicama i u... može vrlo lako da se desi drugari da mi nećemo ovde dugo. Ovaj Interloper mod se inače preporučuje iskusnijim igračima, što ja sigurno nisam. Igrao sam davno igru. Ovaj... nemamo nikakav light source. Igrao sam davno igru, pa sam onda prestao. Evo, sad je aktualna neka 4.2.6 verzija. Dosta su update-ovali igru, ubacili neke nove stvari. I tada sam, kad sam igrao ranije, planirao da je snimam, a nikako da stigne na red. Vreme me muči. Nemam puno vremena za igranje. Da li mi ovde smemo da siđem? Već ne osjećam otprilike stopala.
Koliko je hladno. Pa, ovo nije dobro, drugari. Ovo nikako nije dobro. Baš me bacio. Bacio me na vrh negde. Hypothermia risk. Ajoj. I'm so cold, I'm warming up again. Mislim da sam pretty much blizu da zaradim hipotermiju, što je otprilike kraj. Ovdje ćemo sigurno nešto slomiti ako padnemo, ali hajde da malo rizikujemo. Nemamo ništa da izgubimo, možemo samo da dobijemo. Prilično sam siguran da tamo vidim neku kuću, ali ne vjerujem da ćemo mi stići do te kuće. Kažem, ja ni ne znam dobro mape. Postoji 6 oblasti u ovoj igri. Meni se čini ovo kao da je... Je li ovo Pleasant Valley ili kako se zove već? Taj deo, nemam pojma. Ovdje ćemo se sigurno... Ček, možda ovdje možemo da siđemo. Frostbite risk, Vladimire. Ti bolje da si startovao odmah na ovu igru, ovdje sad nećeš moći nigde ni da siđeš. Minor Nešto je krcnulo. Mada kaže da ima manje posekotine, ali nešto je krcnulo. Daj, ne laži da ovdje sad nemam gdje da siđem. Vidi ovo. Ovdje ću se ja razbiti. Ovo je jako loš start. Baš me je bacio. Jako loš. Još ja ne znam mapu. Vidi tamo kućica. Ali toliko blizu, a tako daleko, a? Ovdje nigde ne možemo da siđemo. A da nešto još ne krcne. Ja ću ipak rizikovati. Nadam se da samo neće biti nekih vukova ovdje, jer to je onda i definitivno kraj. Stik. Grančice za loženje. Vidi, ovdje je bio neki kanap. A mislim da, mushrooms. Od ovog možemo da napravimo neku vrstu čaja. I onda taj čaj deluje kao antibiotik. Ali mi nemamo ni šibice da zapalimo neku vatricu. Nemamo hrane, a već smo ugruvani dobro. Ako čujete neko režanje... To je pretty much kraj. Well, prvo pa muško. Sad će vjerojatno biti mrakčina da neću ništa vidjeti ovdje. Da, Draft Dodgers Cabin. Apsolutno ništa ne vidim. Da ima krevet. Ali... Možda bi ja i mogao da spavam ovdje malo. Bar jedno 3 sata. Feels like minus 2. Ajde da probamo čisto samo malo da se razdani više. Ok. Hypothermia risk healed. Sprained wrist healed. Dobro. I dalje se jako slabo vidi.
ništa. Neki fioke ovde. Chair. Još jedan shelf, ali... Trebalo bi u principu da sačekamo dan. Da neki backpack, empty, crate. I šta je da rasturit ću ovaj crate da dobijem malo wooda. Decent running shoes, isto što već imam. Ali su ove ipak nešto bolje. Ajde ovako. Go i boss. Na ovaj hladnoći ovako, ovaj obučen isto što je i da smo izašli goli otprilike. Vidim da li nešto ima ispod kreveta. Ne znam koliko vi vidite, ja vidim dosta slabo. Vi sigurno još slabije. Ali zna ovde da bude neke hrane, čokoladica, cornflakesa. Ali sada nema ništa. E, šta je ovo? Ništa. Well, pretty much još malo ćemo da spavamo, jedno 3 sata. You're not tired enough. Ajde, passive time, nek prođe. Makar još malo. I would do anything for a drink right now. Oh, verujem, druže, ali nemam ništa da popijem, nemam nikakve hrane, ništa, ništa. Vidimo sad kad se malo razdanilo, odnosno malo, kad se skroz razdanilo, da li nešto ima ovde možda zavučeno. Neću sad ovo da gubim vreme. Koliko će mi ovo uzimati? Uzeti 15 minuta, ajde. Ali to je to pretty much. Kako je napolju? Uff. Nije dobro. I od ovog možemo neku vrstu čaja da napravimo. Samo ne sećam se šta taj čaj radi. Ovo je kao šipak, čini mi se. Već sam gladan. Ono je jelen, dobro. Sada ako nas navata neki vuk, to je to. Nemam čime da se branim, nemam čak ni da zapalim neku vatru pa da napravim bakljicu. Znam, znam, druže, da ti je hladno, ali nemamo nikakvih opcija sad. Šta beše od ovog? Šta se od ovog pravi? Nešto se od ovog pravi, to znamo. Možda isto neki čaj. Ili se pravi neka pasta, pa može da se stavi na bendič. Čekajte da vidimo da li ima ovih... cat tailova. Can't feel my hands. Njih možemo da klopamo. Uff. Učini mi se tamo nešto, ali dobro, nije. Evo ga, ima cat tailovi. God damn freezing. Oni daju jako malo kalorija, ali bolje ništa. Bolje ništa, bolje išta nego ništa. Oni mislim da daju svega 150 kalorija. Možete da ih jedete, te cat tailove. Vidi, ja ću uzeti da trčim. Onda ne mogu ni da trčim više. Baš loš, zeznut početak. Tamo s naše desne strane, ovde preko brda, bi trebali već da vidimo farmu. Da, da.
Da. Enoga vuk. Enoga vuk. Nećemo rizikovati. Okej, tamo je jelen, jelen. Ne znam da li baš od dande može da me vidi vuk. Sa te razdaljine nisam siguran. Ono je ambar. Please da ovde nema nekih vukova više. Ona je tamo negde, čini mi se. Sad nemam šta da izgubim. Trčim, trošim dragocenu energiju, ali nekako razmišljam, filozofija mi je da je bolje možda da pre stignem u neki zaklon. Jer ako ništa drugo, ubiće me ova hladnoća. Jer ako zapatite hipotermiju od hladnoće, jel? Pretty much vrlo, vrlo teško se leči i dugotrajno, bar je tako bilo. Ja nikad nisam zapatio hipotermiju, tako da ne znam ni kakva je procedura lečenja. Siguran sam da sada naša ne bi bila nikakva. Ajde uzmem dva kamena ova. Bar nešto da imam. Mogu da gađam ako ništa drugo vuka, ako me napadne. Okej, daj da stignemo do ovog traktora. Da ne verujem da tu nešto ima. Ne. S obzirom da... A on beži sad od nas, okej. Ovaj jelen generalno nije bežao pre nego što smo mi ovde došli. Prej bara, odnosno ajde pajser. Pogled, prazan krejt. Super. Nisam navikao baš na prazno. Dobro, ranije nisam ni igrao Interloper, tako da prej bar ne može da nam služi kao oružje. Mislim da u Interloperu čak ne možemo ni da nađemo pušku, možemo samo da je napravimo. Možemo da napravimo neki improvizovani hatchet. Dosta zeznut. Kad igrate na Interloperu. Evo ovde pretty much ne vidim nikoga. Ću, nisam verovao, do pre 10 minuta nisam verovao uopšte da ćemo preživeti duže od 10 minuta. Ajde da pogledamo odmah šta ima ovde u ovom traktoru kad sam već tu. Ništa. Super. Scrap metal. Ajde uđemo. Ne valja, ne valja, nemam hrane, nemam hrane. Nemamo čime da zapalimo vatricu. Pa daj nešto, majku mu. Baš ništa. Što najgore, sad ne vidite ni po ovim budžacima ovako kad je... Može ovde da se... Može.
kad je mračno, tako da, wow, slučajno. Drvo za potpalu. O, bendić, je li o bendić? A ne, opa, sokić. Quality tool, good quality tools for crafting and repair. Nice. Samo bi ja voleo da on prvo meni da nešto konkretnije. Nešto konkretnije tipa šibice ili... Može... testera. Ovo je kamen za oštrenje. Evo vidite, ovaj locker je zaključan, ali pošto imam prej bar, sad mogu da ga otvorim. Ta. Lokovano. Scrap metal. U 27 minuta da rasturim ovaj card box. Neću sad trošiti vreme na to. Ovde je nešto to bilo. Šta je to? A, beef jerk. Odlično. Ovo vam je workbench, ovde možete da pravite neke stvari. Ali ja neću sad gubiti vreme, pošto znam 100% da ne možemo ništa da pravimo. Još jedan prej bar. Duše, koliko sam stigao da pročitam, u prilično lošem stanju. Crate, ništa. Nadao sam se ovde da će biti nešto... E, šta je ovo? Emergency steam. Will provide a short burst of energy, then you'll collapse from exhaustion. Use as a last resort. Oh, candy bar. Nice. Rekao sam vam malo pre da vredi ovako čučnuti, pa pogledati ispod... Igra zna da zavuče ovaj iteme. Krče mi creva, mi krče stomak. Ništa, ne možemo ovde gubiti vreme. Poprilično smo prošli pola dana. Ja ću pogledati ovde još eventualno ove ambare. Ok, tamo jeleni ne beže, što znači da nema predatora u blizini. Može, dog food, nema veze. Sve to može da se pojede. Ovo kamenje, ako vas napadne recimo vuk, postoji šansa da ga... Zašto oni beže? Nije valjda zbog mene. Postoji šansa da ga oterate kamenjem, ali... Nisam baš siguran da sam neki strelac dobar. U pitanju kamenje. Mislim da... Šta je ono? Ono je zec tamo, dobro. Bar mi se kreće tako kao zec. Nema ovde ništa. S obzirom da ja želim da izbegnem onog vuka, ja moram uzeti malo... okolniji put. Zato što mislim da tamo pravo je još jedna farma, koja je baš kuća. I ima dosta stvari da se ispregleda i nadam se da će tu naći i neko konkretnije odelce. Jer ovo što trenutno sad imamo na sebi... ...je sve samo nedovoljno da nas zaštiti od ove hladnoće. Ajmo da čekiramo ovaj auto.
Može da se uđe i u zadnji deo. O, kapica, nice. Ajde, bar nešto. A, kapica. 47% je... Pa ništa, bolje išta nego ništa. Ništa. Ajmo, Vlad, da ne gubimo vreme. Otvorit ću mu ovako motor da znam da sam ga pogledao.